Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu vikendicu. Drago mi je da ste odlučili ovo nedeljno poslepodne da provedete sa nama, a mi vam obećavamo dosta zanimljivih sagovornika, korisnih saveta, dobre priče. Pričat ćemo pre svega o zdravoj ishrani i zdravom načinu života, što on podrazumeva. Ovdje ćemo ugostiti jednog od najboljih wellness coachova u našoj zemlji. Također imaćete prilike da čujete kojim se sve aktivnostima bavila biblioteka Đura Jakšić u Srpskoj Crkvi. Oni su prošle godine dobili nagradu za doprinos u razvoju kulture kapetan Miša Anastasijević. Akcija Topli dinar Persu Marketa. Upoznat ćete jednog talentovanog ilustratora i karikaturistu koji nam dolazi iz Torka. Dosta zanimljivih priča sa terena i ove nedelje. Ja vam neću sada više otkrivati, zato gledamo kratak pregled onoga što sledi. Poslednjih godina, koliko god godina starosti da imate, čime god da se bavite, negde postao je imperativ da, ajde uslovno rečeno kažemo, morate da izgledate dobro, odnosno da vodite računa o svom fizičkom izgledu. Negde uvek se to računa i uvek se gleda. Ako malo pregledate i društvene mreže kao i internet, sve češće i sve više možemo videti i korisne savete kako da se zdravo hranimo. Na neki način i to je postala, ajde da kažemo, moda, ali tako, zdrava ishrana. Međutim, ja sam želela da dođem do jedne sagovornice koja bi bila više nego kompetentna da priča sa mnom danas na ovu temu. Zahvaljujući prijateljima, do nje sam i došla sa mnom danas, na moje veliko zadovoljstvo, Marina Pajkić, wellness coach. Marina, dobrodošla i ti u vikendicu. Veliko mi je zadovoljstvo što si danas ovdje. Hvala, Vena, prvo tebi na pozivu. Za mene ovo je jedno novo iskustvo i naravno pozdrav svim gledacima. Negde čini nam se, svi smo eto prisutni na tim društvenim mrežama, naravno i na internetu, i malo možemo naići na komentare kako bi bilo dobro ili kako da se zdravo hranimo i da vežbamo. Čini se, kad pogledaš danas, da svaki drugi to i radi. Da li je to zaista tako u stvarnom svetu, to ne znam, ali definitivno dobar je taj trend, bar se meni čini, koji dolazi polako i kod nas, da obraćamo pažnju na to, dakle, ne samo kako izgledamo tako s polja, već i šta unosimo u sebe. Kod tebe je to trend, ajde da kažemo, nekih 5 godina, toliko se time baviš. Jeste, 5 godina. Pa negdje iz svog iskustva i čini mi se kako vreme prolazi da se sve više i više ljudi bave time. Hvala Bogu što je tako. Jer negdje kada pogledamo statistike, kako vreme prolazi, nismo sve zdraviji. Što znači da neke stvari ne radimo. S jedne strane, dostupnost informacije je nikad veća. Znači imamo internet, forume, časopise. E sad, kad pogledamo tu na internetu, časopisima, puno nekih kontradiktornih stvari. I ja znam puno ljudi koji su sve živo isprobali i vrte se u krugu i opet na kraju ne znaju šta treba da rade. Ja na sreću, da kažem, eto, deo sam jednog tima iz Slovenije, Prepotem, gde se koncept i zastavimo na tome. Prepotem, ponavljaj još jednom polako da te razumemo. Da, Prepotem, na srpskom to znači pre i posle. Jeste, gde sve informacije koje ljudima dajemo su zapravo informacije za koje stoje istraživanja. Činjenice, da prosto ljudi konačno nauče neke stvari, da za početak barem da osveste, da malo krenu da razmišljaju. Čekaj, ajde prvo nego krenemo u tu priču, da se vratimo u tvoju prošlost pre 5 godina. Ti si inače radila, zanimljiva i tvoja priča, radila si kao farmaceut, je li tako, u jednoj apoteci, međutim došla si, nisi došla na ideju, nego prosto shvatila si da tu nešto ne štima, tako, da ti ne odgovara taj tempo i način života. Jeste, znači ja sam otprilike, eto, 5 godina koliko sam u cijeloj ovoj priči, pre toga sam radila u apoteci jer sam po struci viši farmaceut. I zbog nekih okolnosti sam morala da prestanem, tada sam se bavila plesom sa bilo kojom aktivnošću jer sam morala neke stvari u što kraćem roku da završim. I generalno sam počela da se loše osjećam, konstantno umorna, uvek spavam preko dana nakon smene, jako velika potreba za slatkišima. Nekako mi je to, nije mi bilo normalno za osobu, tada sam imala 24-5 godina. I negde sam mislila da je vreme da nešto menjam i da napravim po tom pitanju. Ok, fizička aktivnost je bila prisutna koja mi je opet malo pomogla da imam taj neki izduvni ventil,
ali su to bile još neke druge stvari gde sam videla da je definitivno do ishrane. E sad, u tom trenutku ja nisam puno informacija imala, ali kad nešto, hoćete neku promenu, nije teško doći do osobe koje se bave time i koje mogu da u tome da vam pomogu. Tako da je ta neka, eto moje to neko nezadovoljstvo i trenutno stanje sa tim nekim osjećajem me natrala da krenem polako u tu neku. Da li si imala i viška kilograma ili samo prosto si, nisi se osjećala dobro? Viška, to volim da objasnim. Ja sam uvijek bila malo mršavije građe, ali tada, pre 5 godina, ja kažem, bila sam masna. Znači, bila sam mršava, ali generalno kada sam se prvi put izmerila da proverim sastav svog tela, imala sam za 10% masti više nego što je bilo primereno mojim godinama. Da, na oko si, što bi rekli, bila mršava. Jeste, ali u principu, ono što ja volim često da napomenu, da kad vidite neku mladu žensku osobu ili mušku, nebitno je da trenira i da vodi računa o sebi, da izgleda s polja, možda ima mišiće i da izgleda fit, nažalost ne znači da je zdrava. Tako da tu negde isto možda neke stvari, jer ja sam eto bila primer toga. Kad me neko vidio, prosto su i svi bili iznenađeni kada sam se izmerila i imala 10% masti više. Dobro, ti si, koliko sam shvatila, bila zdrava, samo se nisi osjećala dobro. Ali se nisam osjećala dobro. I kako si krenula na taj put promene? Pa krenula sam, svi mi negde znamo da je doručak najbitniji obrok, ali iz nekog razloga ili nemamo vremena, ili imamo neki izgovor i nekako ga preskačemo, ili je to neka kafa, cigarete. To kod mene nije slučaj, dobro. Hvala Bogu. Ja recimo nisam imala naviku da doručkujem. Znači, kod mene je najveći problem bio to, pogotovo što sam tada ustajala u 5, apoteka radila od 7 i iskreno nije mi se dalo da u 5 ujutru nešto spremam, ali sam postala svesna da prosto ako hoću neku promenu moram da krenem da menjam neke stvari. Tako da sam korak po korak neke stvari uvodila, počevši od doručka, možda više vode, redovnih obroka, jer sam i preskakala obroke i generalno sam mršavije građe i negde sam navikla svoje telo da mi nije trebalo puno hrane. Tako da sam... E sad, osim što si promenila način ishrane, ti si i posao promenila. Ja sam kompletno promenila. Jeste. Pa nekako je mene uvek, ja i potičem iz sportske porodice i uvek sam bila u nekom sportu. I negde sam mislila u tom trenutku da je farmacija za mene. Ja sam uživala u tom nekom periodu, eto skoro manje 2 godine, imala sam i sreću da je kolektiv bio zaista sjajan. Ali počela sam da iskreno preispitujem sebe da li je zapravo to nešto što ja želim i vidim sebe dugoročno. I uvek me je sport i ta aktivnost zanimalo i generalno sam neko ko voli dinamiku. I eto, nisam planirala, nisam apsolutno ni znala da će me toliko odvući u tu neku stranu i da će se toliko tome posvetiti da danas, eto, već 5 godina samo to radim. Da, ali moram priznati, bila je potrebna smelost i hrabrost tvoje strane, s obzirom, eto, možda da napustiš ipak neki, ajde, kažemo, siguran posao tako u apoteci i da se upustiš u jednu pravu avanturu, ja bih rekla, kada je ovaj wellness u pitanju. Znaš kako, da budem iskrena, nisam imala podrške i razumevanje, niti okoline, niti porodice u tom nekom početnom periodu, pogotovo kada sam odlučila da dam otkaz. I ulazim u nešto što mi ništa ne garantuje, neiskusna, totalno nešto novo, ali je neverovatno da u tim nekim prekretnim situacijama u mom životu sam uvijek imala neku određenu dozu hrabrosti. Ne znam odakle, ali je bila uvijek tu u pravom trenutku. I pokazalo se kao ispravna odluka. Jeste. Znači, ja sam negde, eto, dosta radila na sebi da ne dozvolim uticaj ni okoline, ni mojih najbližih. Ja znam da su oni meni želili najbolje i normalno da su se plašili za meni, jer je to bilo potpuno nešto novo. Ali su oni me govorili, uvijek imaš gde da se vratiš, apoteka te čeka. Ali u mojoj glavi nikad nije ta opcija postojala. Tako da, eto, sada... Shvatila se da si zauvek na postojama. Jeste. Znaš kako, ja volim sve što radim, da zaista radim iz srca. I smatram da ako zaista radiš nešto što voliš i da to prosto izbija iz tebe, uvijek nađeš pravi put. Tako da, hvala Bogu, sada imam podršku svojih i roditelja i prijatelja. Čak da budem iskrena, pre par nedelja mi jedan prijatelj izjavio kao, ako hoćeš iskreno ti kažem, nisam verovao da ćeš uspjeti. Rekao, znam, kao i većina, ali mi nije bilo bitno šta drugi ljudi misle. Bitno mi je da ja živim nešto što negde sam zaista osjećala da mi je mesto. Divno, to se po tebi svakako i vidi. Pomenula si malo čas koncept pre i potem, je li tako, odnosno pre i posle programa. Verovatno sad naše gledalce i zanima. Kakav je to program, na čemu je on zapravo baziran? Pa, iza njega definitivno stoje istraživanja. Rekla sam, znači, malo smo i zbunjeni sa svim tim nekim informacijama koje su i kontradiktorne. Kinesko istraživanje preko 30 godina gde je dokazano kako određene namirnice i hrana utiče ne samo na naš izgled, već i na naše zdravlje. I negde poenta tog koncepta i jeste da na prvo mesto sve rezultate koje postižemo budu u funkciji zdravlja. Ali samim tim, naravno, da utiče i povoljno i na naš izgled.
Verujem da si negde, i ti ja to sam tišao, si farmaceut, istraživala si verovatno, koje konkretno to bolesti su, da kažemo, direktno povezane sa našom ishranom? Znaš kako, pa sve kada... Koje su naučno dokazane, da. Postoje ono kao bolesti bogatih, u smislu kada pogledamo sve te neke bolesti, nažalost danas kada vidimo da ljudi najviše umiru od toga, da li su to kardiovaskularne bolesti, pritisak, holesterol, dijabetes tipa 2 koje je sve češće i nažalost kada pogledamo sve više mladih osoba koje imaju te neke probleme, to nije normalno, ali negde mi se čini da ljudi prihvataju da je to okej, da si stalno umoran, da se ne osjećaš dobro, da imaš možda neke smetnje sa želucem, česte glavobolje, ali nije. Ali negde smo nas tako naučili da kad imamo te neke probleme, šta prvo uradimo? Uzmemo neki lek i umirimo sve to, umjesto da možda malo razmislimo i da vidimo šta je to što je prouzrokovalo, zašto je uopšte došlo do toga. Sada ja kažem na drugi način pomažem ljudima, radila sam u apoteci gdje sam na taj jedan način, evo ova priča mi nekako više da, sad me zanima, verujem i naša gledaca, da li ti konzumiraš lekove danas? To si mi pitala. Pa evo, za ovih 5 godina koliko ja to stvarno sam u toj nekoj priči, iskreno nije bilo potrebe. Znači nisam, hvala Bogu, imala nikakvih problema, niti bolesna, nikakvih smetnji, tako da nije bilo potrebe, ali opet... Ako dođe, ja ću se maksimalno truditi koliko može putem ishrane, ako baš dođe do nekog stadijuma, kada nemaš drugog izbora, apsolutno bolje je to nego da... E sad, da ljudi ne zastrašimo, da pomisle da taj tvoj koncept, odnosno program pre i potem sad podrazumeva neko silno izgladnjivanje, odricanje i slično, kako obično pomislimo tako kada kažemo ili dijeta ili zdrav način, čak i kada se kaže samo zdrav način ishrane. Jeste, pa negde samo ta reč dijeta kada čuju... Loše zvuči. Loše zvuči. Mora neki drugi termin da se upotrebi. Jeste, a u principu sama reč dijeta znači zdrav način ishrane. I ono što je specifično za naš koncept jeste što baš naprotiv ljudi svaki obrok treba da jedu do sitosti. Jer ta hrana koju mi preporučujemo nije visokokalorična, ali je bogato nutritivna. Koju hranu vi preporučujete? Ajde da čujemo. Znaš kako, dosta ljudi se plaši da jede krompir, integralne testenine, pirinač, voće, jer negde veruju da ih goji. E sad, u principu sve te neke namirnice, sama kao namirnica ne goji, ali goji način spremanja. Ali postoji način da sve te namirnice možeš da spremiš na zdrav način. Ja sam prva koja obožava slatkiće i rekla sam nema šanse da to izbacim iz svoje ishrane, ali moram da priznam da jedem slatko, ali ih pripremam na zdrav način. Znači, možeš se zasladiti i na zdrav način. Možeš. Ja kažem, ja sam dobar primjer. Ja obožavam krompir. I negde dosta ljudi izbegava krompir jer veruje da goji. Ja kažem, ja sam dobar primjer da krompir goji ili da sam šećer i to goji, ja bi zaista imala 200 kila. Znaju ljudi u mojoj okolini da je to nešto što znam u čemu uživam. I večito i kao mala sam uživala u krompiru i u hlebu. Znači, same te integralne stvari, krompir... Ne goje kao namirnica, ali tu goje neke druge stvari, neke druge dodatke, počeš i od ulja, masti i nekih kombinacija. Što u ovom konceptu ne postoje, je li tako? Pa ne da ne postoje. Mi apsolutno niti ne očekujemo da moraju sve sad restrikcija. Nama je fokus da ljudima objasnimo koje stvari trebaju da ubace u ishrani. Jer, nažalost, fast food i to je siromašan tim nekim vlaknima, vitaminima, mineralima koje zapravo na našem telu treba. Vitamini, vlakna su čak najbitnija za naše telo, čistači naših crijeva, što je negde i logično da kada svaki dan jedemo više puta dnevno, da svaki dan treba da se telo čisti. E sad, ako jedemo fast food i neka hrana koja nema vlakna, dosta ljudi čak i ima taj problem zatvora, ali ih je sramota da o tome govore. Ali to su ipak ozbiljni problemi. Da, se rešiti naravno i ishranom. Apsolutno. Adekvatno. Dobro, osim zdravog načina ishrane, naravno važna je i fizička kondicija, odnosno fizička aktivnost kojom se ti takođe baviš. Ja, znaš kako, ja negde smatram da je bitna celina. Ishrana je apsolutno bitna jer svaki dan jedeš više puta dnevno i ishranom određujemo i kako ćemo da se osjećamo i kako ćemo da izgledamo i kako ćemo biti zdravi. Znaš što te prekidam, da li kod vas važi ono pravilo 5, je li tako, obroka dnevno? 3 glavna i 2 užine, je li tako? Jeste, u principu na 3-4 sata, u zavisnosti koliko nekom traje dan. Ako neko zaista, jako od ujutru do kasno uveče, desi se da ima i po 5-6 obroka. Ali ne sme da gladuje, znači telo ne sme da trpi jer u tom slučaju dolazi do pada mišićne mase, što je možda i glavni problem kod svih tih nekih jojo efekta. Vi za kratko vreme izgubite kilograme, dođe do smanjenja mišićne mase, metabolizam se usporava i kad prestanete sa tom nekom dijetom, kilogrami se jako brzo vrate, pa i više. Upravo to, često možemo da čujemo, ja u svom okruženju, naravno što je žene negde prirodno, a danas sve više muškarci vode računa o tome šta ubacuju u sebe, odnosno šta jedu, možemo čuti, jedem jedan put dnevno i opet ne mogu da skinem kilogram.
Yes. A to je upravo greška. To je upravo to. Ljudi jedu jedan ili dva obroka dnevno i misle da će smršati. Ok, možda će u nekom početnom periodu kada smanje taj kalorijski unos doći do nekog rezultata. Ali šta se dešava? Ukoliko vi imate jedan ili dva obroka dnevno, telo skladišti masti. Baš zato da biste vi imali dovoljno energije da pregurate sve te silne sate bez hrane. Da bi ga ubrzali, znači na 3-4 sata je potrebno da ga nahranimo i onda na taj način nema joj efekta, pogotovo kod zdravog načina mršavljenja je jako bitno da se sačuva mišićna masa pa čak i nadogradi. Da, pričali smo o uzročno-posledičnoj toj vezi između bolesti i ishrane. Ti imaš i dokazano tako da dijabetes tipa 2 može da se izlači ishranom. Mi smo čak i prošle godine radili istraživanje, moji mentori iz Slovenije su tokom cijele godine testirali dobrovoljno ko je želeo u našem trošku da da krvnu sliku na početku, 3 mjeseca da bude na našom konceptu, nakon toga ponovo krvna slika da se uporede rezultati. Tako da, apsolutno imamo i dokaz crno na bijelo, pogotovo koliko god da neko možda skeptičan i veruje da ne može. Uvijek volim da navedem primjer od mog jako dobrog prijatelja, njegov brat je sa 19 godina u urgentnom imao 32 šećer. I naravno kad je došao do te situacije me je zvao, sastavili smo program uz pomoć mojih mentora, ali ipak to su ozbiljne situacije i uvijek uključujem tu njih. I za 3 nedelje je napravio testiranje i apsolutno nisu mogli da veruju koja je došla promjena. Tako da nismo negde ni svesni koliko zapravo veliki uticaj ima sama ishrana. Da, zanima me koliko su ljudi spremni, dobro verujem kada dođe do tako nekih kritičnih, hajde da kažemo, situacija kao što je bio slučaj sa tvojim prijateljem, koliko su, s druge strane, ljudi spremni da zaista prihvate taj način ishrane i da se pridržavaju toga? Znaš kako, nažalost, jedna grupa ljudi je prinuđena kad dođe u tu neku situaciju i prosto nema izbora, hteo, ne hteo, mora. Ali meni jeste zato cilj da nekako doprem do što većeg broja ljudi, da ljudi preventivno mogu da deluju. Osvestim da malo krenu da razmišljaju u tom nekom pracu, jer je mnogo lakše i bolje početi polako, korak po korak, menjati neke stvari dok ti još ništa ne fali. Divan savjet, odlično. Dotakli smo se samo, ali ja bi više da pričamo isto i o fizičkoj kondiciji. Možemo vidjeti i tvoje fotografije, ti redovno treniraš. Ja redovno treniram, ali ne toliko koliko ljudi imaju osjećaj. Malo čas sam ja pitala, ti mora da svaki dan ne izbijaš iz teretane. Evo, ja moram sad da budem iskrena, posljednjih dva mjeseca zbog nekih čestih putovanja i obaveza nisam bila baš toliko disciplinovana po pitanju treninga, ishrane, to jesam, toga se uvijek držim, ali aktivnost je jako bitna. Sad, kada vi nekom kažete, pogotovo često se koristi kao izgovor brz način života, nema se vremena za... Negde moramo da naučimo da stavimo sebe na prvo mesto, listu prioriteta nekako malo da promenimo, jer to je isto na ono pitanje kome stavljate prvo masku u avionu ukoliko je neka situacija detetu ili sebi. Prvo moramo da se pobrinemo za sebe i definitivno kad kažemo fizička aktivnost, to ne mora da znači ako vi nemate vremena da morate u teretani po sat, 2, 5 puta nedeljno. Možete kako telo da prija 20 minuta, smatram da apsolutno svako može sebi da priušti. Možda za početak da izbaci upotrebu lifta. Možda da malo prošeta. Možda bicikl da vozi umjesto automobila ukoliko vremenski uslov. Jeste, apsolutno bilo kakva aktivnost i te kako će vam telo biti zahvalno. Bolje i to nego ništa. Jer jeste, imamo s druge strane opet primjer da neko recimo uporno i redovno trenirano, nek to bude i teretana, ali ne promeni ishranu i to opet ne dovodi do nekih željenih rezultata. Jeste, to onda kažem, opet se vrti u krug. Ja poznam puno takvih osoba, šta radiš, treniram u teretani, idi iz teretane, ali se nekako na njemu ne vidi nikakve promjene. Sad sam se sjetila, kruži društvenim mrežama takva anegdota vezana za jednu našu, neću sada imenujem pevačicu, estradnu ličnost, da kažu da niko ne izbacuje više slika iz teretane, ali uvek u principu ima viška kilograma. Jeste. I tu je negde naše uverenje, ma trening ću ja to sve to što pojedem. I zapravo je mnogo lakše da tu neku kontrolu sprovedemo kroz ishranu. Jer baš sam, prošle nedelje sam sasvim slučajno pogledala kutiju Alve, gde nisam ni znala koliko ima kalorija i to je bilo jedno pakovanje 200 grama i to pakovanje realno može da pojedeš u roku od 5 minuta ko voli slatkiše. Ona je imala 1100 kalorija. Sreće ne volim malo. Ja volim, ali dobro. I prosto ljudi nisu svesni zaista koliko je potrebno tu treninga potrošiti te kalorije, nego ok, ti možda sa dobrim treningom 300 do 500 kalorija u zavisnosti koji je intenzitet treninga, ali je mnogo lakše putem ishrane. Danas su nam negde sve dostupnije te prodavnice, evo čak i u Zrenjaninu kao jednom manjem gradu, dolazite iz Beograda, dostupnije su nam prodavnice zdrave ishrane gde također imate i zdrave slatkiše, ali tako bolje pojesti, pretpostavljam, jedan takav slatkiš nego primjer Alvu. Apsolutno,
Apsolutno, da. I to mi se i dopada što, eto, kažem, za pre 5 godina kad sam krenula tu priču, totalno su ljudi drugačije reagovali. A sad negde sve više i više vidim zainteresovanost, ok, kod ljudi koji imaju možda nekih situacija, ali čak i kod mladih osoba koje brinu o sebi i počeli da rade na tom nekom, kako spolja, tako i iznutra i na svom nekom mentalnom stavu, da se sve više i više interesuju. Ne samo da dovedu svoje telo fizički iz polja, nego brinu i šta se dešava iznutra. Baš to sam htela da pitam, iz kog razloga te najčešće kontaktiraju? Su devojke i dalje brižnije kada je, jel tako, fizički izgled u pitanju? Pa, jesu. Ili kontaktiraju muškarci? Da, kontaktiraju, ne. Jesu, čini mi se da negde devojke, e sad, tu postoji razlika između želje i odluke. I negde se vidi, svi mi negde želimo neku promjenu i svi mi hoćemo, ali ne rade ništa u tom pracu. Sad, poenta je stvarno doneti odluku. Jer kad donesete odluku, to znači da ćete svaki dan nešto napraviti i ići ka tom nekom cilju. Tako da definitivno mi se čini da devojke kad odluče, to je to, drže se. E sad, naravno, zato i jeste tu negde pomoć trenera da kad malo posustanu, mislim, situacije dođu, promeni se lista prioriteta, nismo uvek tako baš motivisani da radimo na tome, ali kad nisi sam u tome... Da, tu negdje tvoj posao jeste, upravo da ih motivišeš da nastavi. Kad nisu sami u svemu tome i na liniji smo, sa nekima se češće čujem jer prosto tako funkcionišu, neki su samostalni, imaju jači karakter i prosto sami idu kroz to, s vremena na vreme se čujemo. Ti radiš isključivo online, je li tako? Ne radiš individualne treninge? Individualne treninge ne, zbog mojih čestih putovanja. E sad jeste online savjetovanje, ali kad sam u Beogradu ili kad sam u Sloveniji, ako su moji klijenti odatle, naravno da iskoristimo to vreme čak i da se vidimo i da vidimo u kom pravcu kako napreduje. E sad, ja verujem da neki koji gledaju sad pomisle, ma mora da i ona nekad nešto tako pojede što ne treba i slično. Zgrešiš nekad? Jer skreneš sa te tvoje putanje nekad? Znaš kad, to me dosta njih pita. Kao nemoguće da si 100%. Evo ovako, vidi, u mojoj glavi kad sam ja krenula sve to, nije mi bio toliko fokus na moj fizički izgled. Bio mi je fokus na moje zdravlje. Ja, hvala Bogu, nisam imala nikakvih zdravstvenih problema. Ali negde vam se svest promeni kada dođete do tih nekih informacija, činjenica i vidite statistike i kako prosto neka hrana utiče na vaše telo, ja sam negde u svojoj glavi isključila, ja nemam potrebu za tim nekim stvarima, da imam, verovatno bih sebi priuštila, ne bih mučila svoje telo, ali negde smatram da sve potiče u našoj glavi. Ta neka moja odluka je prosto probuđena svest. Tako da ja jedem, ja se ne odričam slatkiša, jedem sve te stvari, ali ih pripremam samo na drugačiji način. Imaš da volao da napravimo jednu paralelu s obzirom da sarađuješ sa Slovencima. Gde je veća svest, gde je više razvijena svest zapravo o zdravom načinu života i ishrani, tamo ili ovdje? Ja, pa daš kako, mislim da je ipak malo za nijansu tamo. Negde mi se onako držimo te neke srpske kuhinje koja je jaka, tradicionalna, jeste. Ali verujte mi da sva neka hrana koju smo mi možda navikli, ja sam imala malo borbu sa svojom majkom, sad ću ja nju da učim kako treba da kuva. Ali kada sam ja probala da spremim, ja sam rekla, ok, ja ću spremiti ručak, vi ćete probati i reći kakav je ukus. Oni su se zaista iznenadili da sve te stvari mogu da se spreme na zdrav način i da je ukusno. Jer negde ljudi veruju, ako je nešto zdravo, automatski odbacuju da je ukusno. Ali je totalno pojedno. Čekaj, sad me zanima da li oni i dalje pripremaju na taj način? Sad su usvojili jer moram da kažem baka je imala zdravstvenih problema i onda smo nekako probali jednu po jednu stvar da menjamo i negde baka kad je kod sebe osjetila promene, sad je baka glavna. Da, divno. E sad, još nešto da ti pitam, sledi nam period praznovanja, odnosno slava, je li tako, pa Nove godine i Božić i tako dalje. Je li imaš neki da daš zdravi ovako brzinski recept za neki zdravi slatkiš? Recimo što bi mogao da se nađe na trpezi? Je, pa u principu sad je popularan taj recept medeno srce. Znači ima ga i na mom Facebook profilu i na Instagramu. U principu se jako jednostavno pravi voda, integralno brašno, ne znam, cimet, prašak za pecivo, ne mogu sad tačno da se setim. Ima, eto, na Facebooku ili na Instagramu može da vide čak i video. Jako se brzo pravi, jednostavni i ukusan je. A pritom je zdrav, nema tih nekih stvari unutra koje loše utiču na naše zdravlje. Svi se iznenade kad im kažem, na primjer, da unutra nema mlijeka, jaja i tih nekih stvari. Znači, medeno srce da potražimo. Medeno srce, jesu. Hoće. Odlično, hvala ti. Hvala ti na ovom savjetu i hvala ti puno na ovom razgovoru. Ja sam čula, verujem i naši gledalci, dosta korisnih i zanimljivih informacija. Hvala tebi na pozivu. Ono pismo mi je bilo jako prijatno i eto, ako smo barem jednu osobu malo natrali da razmisla. Ja, verujem da ih ima više. Javit će se oni meni. Hvala ti. Hvala tebi.
A sada sledi pravi primer koji će se nadovezati na priču Marine, a to je jedna dama koja ima 73 godine i od svoje 60. godine aktivno vežba, tačnije bavi se fitnessom u fitness centru Dr. Feelgood. Mi smo je posetili na jednom njenom treningu i zaista dobili neverovatnu inspiraciju i motivaciju da se bavimo sobom, da se posvetimo svom fizičkom izgledu, kao i da zapravo nikada za to nije kasno. That's the way it was. Happened so naturally. I did not know it was love. The next thing I felt was you holding me close. Vera Zakić, arhitekta u penziji, žena koja je prva probijala frontove u muškom svetu i uvek se izborila za svoje mesto pod suncem. Danas ima 74 godine i može poslužiti kao primer i inspiracija ne samo ljudima u zreloj životnoj dobi, već i mlađima. Aktivno se bavi fitnessom od svoje 60. godine i to isključivo u fitness centru Dr. Feelgood. Bila sam aktivna uvek, ali ne u smislu vežbanja. Vozila bicikl, privala skile i tako dalje, sve rekreativno. Nikakim sportom se nisam bavila aktivno, ali sam osjetila određene bolove u dnu kičme, koje su svojstveni svakoj ženi koja se porađala, Bože moj. I to sam pričala svojim prijateljicama. Jedna od njih, moja školska drugarica iz osnovne škole, Šana, svi je znaju u gradu, Šana Ševo, me zamolila, ajde dođi da vidiš kako to izgleda, ja sam se uključila. I znači, oni su počeli da rade 2010. negde početkom godine. Ja sam se uključila u maju, recimo, koliko se sećam. I od onda sam aktivni član. Nisam nikada išla da proveravam druge klubove, jer sam zadovoljna momcima koji to rade, našim trenerima, i oci Bori stalno, i nekim privremenim koji su dolazili, odlazili i tako dalje. Oni su mene prihvatili, vrlo sam bojažljivo krenula, nisam znala pravilno čak ni da čučnem, ali eto, posle eto, 6,5 godina intenzivnog vežbanja, ovo je postao moj način života. Ja kad se probudim, ponedeljkom, sredom i petkom, znam da idem negde gde će mi biti lepo. Redovno vežbate? Redovno vežbam, vežbala sam sad i 4 puta nedeljno, sada sam ipak u ovom uzrastu rešila da to bude 3 puta nedeljno. I kad se pojavim ponedeljkom, ja sam u grupi od 9 sati koja vežba, a prva grupa vežba od 8. Sala je puna lepih ženskih tela, nasmejanih. 2 momka trenera nas dočekaju sa izvanrednom muzikom, koja meni jako mnogo znači. Da nema te muzike i njihovog opuštenog odnosa s nama, mislim da ne bi tako bila zadovoljna tim dolascima. Vi ste ovde izvanično, tako, najstarija vežbačica? Ja sam zvanično najstarija, da. I možda mi je čak i staž najduži. Relativno sam redovna. Leti ne vežbam jer sam odsutna zbog odmora i tako dalje. Ali inače i veter, i zima, i led, ništa me neće zadržati da ne dođem na vežbu. Svaka čast, da li vam se u nekim momentima, eto, u toku ovih 6,5 godina dešavalo, da pomislite da odustanete, da možda ipak nije za vas, da su treninzi suviše naporni i slično? Nikada. Nikada. Zato što je to nekako prosto ušlo u mene. Ili ta mladost koja mene okružuje, društvo koje mene jako lepo prihvatilo, čak moje rođendane na vrlo simpatičan način oni obeležavaju. Ove godine su me jako iznenadili, eto, i sad možda ganuli kad se toga setim. Učinili su da se ja ovde osjećam kao da je jedna velike porodice. Mi smo ovde različitog uzrasta, različite dobi, različitih profesija i interesovanja, ali zajedničko nam je da volimo da dođemo, jer se ovde jako dobro osjećamo. I sad, kruna svega, što se tiče zdravstvenih stvari, mišići moji letnji su tako ojačali da ja više bolova nemam, i to nije EPP kao za dormeo, nego je nešto drugo. Šta biste preporučili vašim vršnjacima koji možda do sada još uvek nisu se usudili da se upuste u neki rekreativni sport, koji misle da je možda kasno? Mislim da nije nikada kasno, samo moraju da budu vrlo pažljive, da obave lekarske preglede, jer ja svake godine idem na obavezni sistematski pregled, zato što mislim da je to odgovornost prema samoj sebi, a i prema klubu čiji sam član.
Do sada mi se nije desila neka nezgoda, iako je bilo normalno, ali se čuvam. I momci me čuvaju, naravno. A što se tiče poruke ženama moje dobi, mi završimo do 65. godine i svoju decu, što kaže, udomimo, imamo i unuke koje odgajamo na neki način kao logistika, ali onda dođe jedan period kad zaista možemo da se posvetimo same sebi i greh je da to ne uradimo. Fizička aktivnost ide sa jednom, i mentalna aktivnost ide uz to i onda ćete se bolje osjećati, pardon, teme će se razlikovati. Mi ne pričamo ovde o bolesti. A moje prijateljice koje ne vežbaju, hoćeš, nećeš uz kaficu, znaš, bila sam tamo. E, čim izbegavam taj razgovor, znači da se dobro osjećam. Još jedan interesantan podatak je da vi ovde trenirate sa vašom unukom, koja je isto sad ovde. Jeste, imam dve unuke, jedna je odsutna, a danas je jedna prisutna. One su počele, prvo sam ja naravno probila led, one su bile još mlade, one su tad plivale, e posle plivanja one su rešile da, eto, da pokušaju, pa im se dopalo. I veliki je uspeh, samo uspeh kod njih je zaista očevidan. A kod mene to više tako ne može. Hvala vam puno, Vera. Hvala i vama. Prijatno. Pozivam sve žene da mi se pridruže. O ovoj harizmatičnoj dami reči hvale imaju i njene koleginice iz teretane, ali posebno mesto zauzima i kod svojih trenera. Boris, reci nam, kako je to trenirati jednu damu od 73, zapravo skoro 74 godine, kao što je Vera Zakić? Pa, gospođa Vera je s nama od samog početka, već 7 godina od kad smo mi otvorili ovaj klub. I što se tiče nje, ona stvarno, za nju nema granica ni prepreka, a pogotovo ne to što ima 73 godine. Radi sve bez pogovora, trudi se i mislim da do sada ne znam da li je propustila možda par treninga za tih 7 godina. A pretpostavljam da vežbe negde prilagođavate ipak njenim godinama? Naravno. Mi se trudimo da svakom prilagodimo vežbe, a pogotovo starijim osobama. Nešto radi, nešto ne radi, s tim što Vera, za nju nema tih pravila, ona radi i ovo što radi mnogo mlađe od nje. Da, to smo imali prilike upravo i da se uverimo. Sad, iako je Vera zvanično vaš najstariji član, vi imate još ljudi, ajde da kažemo, nekim zrelim godinama koji treniraju. Naravno, naše grupe i naš program je prilagođen svakome. I kao što vidite, sami imate otprilike 6-7 različitih uzrasnih doba u jednoj grupi. Svi se oni trude da rade maksimalno, s tim što u zavisnosti od svojih mogućnosti, naravno, i godina i potreba, svako je prilagodio ono što mu prije. U svakom slučaju, mi svakom preporučujemo da se posavetuje sa lekarom pre nego što krene sa bilo kakvom fizičkom aktivnosti, a pogotovo s nekog ko je malo stariji, odnosno u poznijim godinama. Ne postoji starosna granica, svakako ko god se bavi fizičkom aktivnošću bilo kakve vrste, produžava kvalitet svog života, naravno, i funkcionalnost. Iako je ceo život živela punim plućima, Vera nam je pokazala da taj ciklus ne mora da se zaustavi i kad se zađe u zrelo doba. Naprotiv, neka vrata i neki horizonti tek nam se onda otvaraju. Sada ćete upoznati umetnika, tačnije ilustratora i karikaturistu koji nam dolazi iz Torka, Sebastijana Kečija. Sebastijane, dobrodošao u Vikendicu i hvala ti što si nam donao evo neke od tvojih radova ovde koji će naši gledalci imati prilike da vide ovde u studiju. Zdravo, hvala i vama što ste me pozvali u emisiji da učestvujem. Nema na čemu. Evo, ono što možemo primetiti jeste, pre svega, da ti baviš, odnosno da radiš grafiti, je li tako? Da, sa grafitnim ovakama najviše. Kako se rodila ta ljubav? Koliko dugo se baviš ovim? Pa ja sam crto kao klinac. Volio sam baš, super, da. Dosta vremena sam crto, ali stao sam, pauzirao sam. Volim i makete da pravim modele. I počeo sam pre jedno 4 godine ponovo. Učestalije malo da crtaš. Ali ne ide. Nije išlo. Šta mi ide teško, pa sam se mučio malo. I posle jedno pola godine, godinu dana, sam se usavršavao kako treba. A gde si se učio, gde si se usavršavao? Jesi samouk? Sam. Sam. Uglavnom oko karikatura dobijam savete od starih karikaturista.
najviše od Grosova, Konstantin Grosov, pošto sam za njim sam jako dobar. Što je to kod karikature, onako, ajde da kažemo, najspecifičnije i naj, možda najteže dočarati na papiru? Pa, faca, lice. I, uglavnom, ta osoba šta ona radi, da li je glumac, da li je košarkaš, da li je sportista i... Se postavljali kakve su likove, odnosno kakva su lica, ajde da kažem, možda najinspirativnija za karikaturu? Jel postoje takva lica? Da, meni su da imaju smješna lica. Ja sam početnik. I uglavnom to znam da karikiram, kako da kažem. A kad je neka koja ima dobre proporcije, malo mi je teže. Da, malo teže iskarikirati. Da, malo je teže. A ovdje možemo vidjeti da si i neki poznata lično, pravo nisu karikature. Da, to su portreti. Da, portreti. Hiperrealizam. Sofia Loren, Salvador Dali i Led Zeppelin. Da. A sa ove strane, da li su to neki stvarni likovi na karikaturu? Ovo je žanre, no. Oni isto smješali, imaju taj njegov nos. Jeste. Basista iz grupe Metallica, Arnold Schwarzenegger i Vin Diesel. Sjajno, sjajno. Imao si prilike da izlažeš, ili tako, svoje radove. Samim tim vidimo ovdje i dosta diploma na našem stolu. Da, imam par diploma, par zahvalnica iz Bistrice. Uzmi slobodno. Iz Rumunije. Znači imaš i međunarodne. Da, međunarodne. Imao sam tri samostalne izložbe. I jedno 15 grupnih. Šta bi bio negdje tvoj dalji cilj, da sebe vidiš u ovome? Pa volio bi da budem karikaturista. Ilustrator isto, pošto volim ilustracije da pravim. Ovako sa tušem ili... Evo da vidimo tu jednu pored tebe. Jeste. Šta je na toj ilustraciji? Pa, jedan deo grada. I grada Zrenjanina, jel? Tako nešto, malo više sam kombinovao. Uglavnom fotografišem, pa kombinujem, ne stavljam baš ono što slikam. Rekao si mi da crtaš po naručbeni. Šta su to ljudi negde najčešće naručivali? Portrete. Deca, brate i sestra i roditelji, kao poklon. Je li teže crtati portret ili karikatur? Ponekad je teže crtati i portret, ponekad je i karikatura. Koliko vremena je negde potrebno da se nacrta? Ajde kažemo jedna karikatura. 4-5 sati. Uglavnom prvo skiciram više puta. I koja mi je najsmješnija. Da li se dešavalo da si crtao karikature svojih bližih članova familije? Jesam. Da se neko naljutio nekad? Ne. Uradio sam na početku, aj, kad sam krenuo karikature da pravim, poklon za rođendan. Aj, baš da vidim kako će to da bude. I kako se... Crtam drugara i ajde da dam poklon i da otvori iz... Počeš da se smiju. I baš volim što raspoložujem ljude i sa karikaturama. Uvek su dobre reakcije. Da, dobro, sad ne znam, neku damu baš da nacrtaš tako, da li bi nasmijao, raspoložio? Da. Vi? Provereno? Ma, 100%. Dobro. Sebastijano, ću Zrenjaninci imati prilike negdje uskoro da vide tvoje radove? Vidjet ćemo. Ja ću da javim, imam stranicu Crteži Sebastijan Keči. I tu se reklamiram, da, Facebook stranica. Dobro, dakle tu možemo sve obaveštenje dobiti, ili tako? Da, uglavnom tu se čujem sa mušterijama. Da, dobro. Hvala ti, Sebastijane. Oko narudžbina i... Da, hvala ti, Sebastijane, puno čuli ste to gdje možete vidjeti još Sebastijanovih radova, možete poručiti neki. Eto, dobra ideja, može biti zanimljiv poklon i nekome za rođendan. Hvala ti, Sebastijane. Hvala i vama. Juče je u našem gradu održan ekipni judo turnir, drugi pobednik Zrenjanina. Kako je tamo bilo, gledamo u izveštaju koleginice Sanele Milošević. Ekipni judo turnir, drugi pobednik Zrenjanina, u Kristalnoj dvorani okupio je 11 ekipa, a ove godine ima i međunarodni karakter, obzirom da su učestvovale i ekipe iz Bugarske. Za ukupan razvoj sporta i judoa u gradu mislim da je jako važno da imamo ovakve i druge vrste turnira. Naročito je važno na ovaj turnir zato što su deca koje učestvuju, kadeti i juniori, jedna kritična grupa našem društvu koja je vrlo osetljiva i mi na ovaj način pokušavamo da ih animiramo, da oni ostanu u sportu, da budu
aktivni članovi društva. Broj učesnika i broj ekipa u stvari pokazuje koliko ova organizacija, ovaj turnir ide u pravom pravcu i u pravom smeru. Prošle godine smo u samom početku i osnivanju ovde imali 7 ekipa, danas ima 11 ekipa sa više od 100 učesnika, što jasno govori da naravno vreme je potrebno i da se ta tradicija izgradi na pravi način. Ono što ja kao čovjek džuda mogu da kažem, malo neskromno možda zvuči, ali je istinito, prateći ovo, prepoznajem i vidim mlade takmičare u konkurenciji juniora koji su ozbiljni borci u tom uzrastu, pa samim ti to daje za pravo da očekujemo vrhunski džudo. Grad Zrenjanin, sada već tradicionalno, domaćin je velikim sportskim takmičenjima. Čestitam našem džudo klubu Proletar na dobroj organizaciji, naravno zahvaljujem se svim učesnicima i pojedincima i privrednim subjektima koji su podržali ovu manifestaciju. Naravno, mi ovo podržavamo razvoj i masovnog sporta, podržavamo i razvoj sportskih manifestacija. Ono što je bitno za sam judo sport jeste da će verovatno ovakvi turniri u Zrenjaninu doprineti da se iz ovako dobre konkurencije naprave još neki novi šampioni poput Majdova i Kukolja koji su ove godine stvarno briljirali na međunarodnoj sceni. Svi koji su posetili kristalnu dvoranu mogli su da uživaju u odličnom džudou. Takmičari su se borili u konkurenciji od 50 kg do čak 90 kg, a sudije nisu imale ni malo lak zadatak.